Mako, sećam se kad si mi govorila da je Prijepolje šansa. Da. Sećaš se? Da. Čestitam, ti si osvojila prve bodove. Hvala. Ti si bre, Mako, i predsednik, i trener, i sve na svetu. Dobro izdržavaš. Šta da razgovara se? Pre svega bih čestitala svim igračicama na veoma borbenoj igri. Svaka je dala svoj maksimum i sami znate da su bile povređene, ali evo, hvala Bogu, sve je došlo na svoje mesto i eto, prva pobjeda. Boga mi i publika, atmosfera dobra. Jeste, hvala Bogu. I publici, i publika je doprinela da utakmica bude što bolja, živa, u dobrom duhu, znači hvala publici i nadam se da će nas pratiti i dalje. Išlo je tokom, ja sam gledao samo drugo polovreme, prvo sam gledao košarku u nastavku, a pravili su jednu seriju i zapretile su ove, međutim, ipak je kvalitet bio na tvoje strane. Tako je, pa da li je strah, zato što do sad nismo imali ni jednu pobedu, uruči se neki strah i onda dođe do određenih grešaka u igri. Ali napokon sve je došlo na svoje mesto i prvi bodovi su osvojeni. Plašio sam se onom drugog polovremena. Uvek. Uvek da, uvek da. Je dolazilo do pada u drugom poluvremenu, ali sada su smogle snage da do kraja održavaju taj rezultat. Mako, bravo, samo napred. Uzet ćemo još neki bod, sigurno. Daće bod.